Tem ki tudom, nyagolja Ah? On ti nemesis. vaj sa nemesis sa klan. Jesi ti u bazu još? I sve živo sad to. Jesi ti još u bazu? Laski. Tinki je radio iskrivi. Ali, samo mi treba Steam ID. Ja, tu može onaj kao profil Steam može isto da stavi, ja mislim. Whitelist. Paske, si još u bazi. Ne mora, on samo bači tvoj ovaj, kako to je Steam ID, to je to. Nisam više u bazi, ja ti što? Dis. E, ovdje pljačka od prodavnice. Vozi zlatarnu, pa ćemo prvo nju. You, you, nemoj kroz teksturu, čin upali njen live odem kroz teksturu. Ja mislim da nam treba, brate, tao za zlatara. Moj ekra, evo me zlatara, ja sam tao, ja sam tao. Ja sam tao, juhu. Nemoj, onda ajmo bez tao, sad i moramo pare samo krića, bez igra. Pa evo vam, tao sam ja. Ma šta ću to onda moram repat, mogu i završiti zapravo. Ej, jebi ga. Glava ja budala ušao. Kako ću ti uopšte da pljačka tebe s policajice? Ajde, provat ću ja baš ovdje već. Koja trgovina ovdje, malo da... Evo ova. Jel možeš prodavnicu pljačkati, probam? Trebalo bi da možeš prodavnicu pljačkati. Ako je to tasti. A ovdje ti ne pokazuje ikonu Pandura, tako da vjerojatno možda ima. Da, možda, čak. Najdem dole da kupim masku i... Evo policajci, tu vam pizdan. Forlar, forlar. Repot. Ko je policajac? Pizdan. Zvezda nije ti vam policajac. On ti ima mafiju. Volar je mislim da je jedin policajac, ako je policajac ono uopšte. Volar? Da. Volar je upar jest, on ti je načel. Šta ti je on? Mislim da je on načelnik. A vidi ga, Beksi ne pravi kaj da gra. Beksi? Tek si igra do načela. A fo. Je li ima sada Nemesisu igrača? Ima dva. Lol, propo server. Nije propo neko, većinom igraju stariji od njih. Makidara tamo. Najmlađi igrač imamo jednu. Šta da kažeš? Najmlađi igrač, jedan što sam ga ja doveo, ja ga radim. On radi kod mene u firmu. Nemanja. A koji ti firmu imaš? Taksi. Najdosadnije. Taksi Drive. Ne radimo i samo taksi, mi se i bavimo rastavljanje na ult. Prodajemo dijelove. I pecamo ribe. Prodajemo flaš. Svašta nešto, lovimo životinje. Mi sve radimo. Ben ti nedilju. Nek mi sa ovo bude navrh. Vidj ovo kako mi se penje ovo za to što propadim kroz teksturu. Jebem ti nedilju. Stojite vas dvojta tu. A mi pušimo. Hvatite i men. Evo ja ću to onda. Volimo. Kakve pare budalo je, no? Jel ovako se pljačkaju na Nemesisu?
kako se pljačka na Nemesis? Ne, na Nemesis imaš sef i opljačkaš ga kad je dva policajca. Znači, zavisi da li u prodavnicu, možda može na dva. Da ovo drugo treba. Vicky Bad, šek, šek. Evo da se, evo da se. Evo. E, gdje mi? Daš da motore u krug, ukradeš i onako lagano. Maš ideal, maš, uzde naši da se. Znaš kako ide, bura, zove motori kidalica. Ne uzi, ne uzi. Ida ti na ti jebenu pičku! Sad je tebi, bura, spojit kurac. Propada mi kroz teksture ka stream. Ti nemoj streamat. Da. Ti nemoj streamat. Pa zato streamam preko grafičke, kad imam procesor od pičke i hoće Nemanja da streamu. Ja kažem Nemanji, ne možeš da streamuješ Nemanja, prvo vidi kakav Ante ima kompjuter, a imaš bolje od njega. Pa tek onda, reko ti streamu, ja nema veze, ima veze, reko Boga mi, zavisi ti li da ti uzima sa grafičke ili sa procesora, a treba da imaš jedno i drugo dobro, a njemu je grafička katastrofa. Kome njem? Da. Nemanja. E, vidiš ovo, Tink, njima na bankomat može 100 da stoji. To moraš da praviš na taj bankomat, tvoje pesu. Ide pas. A bila bi dobra fora kad bi mogao ovako pođe da upišeš koliko treba da uzmeš. Ono, drugi iznos i sam napišeš. Jesi počeo ti pljačku? Čega? Trgovine. Evo sad ću. Ajde reći pa da ustao rinje, pa da ustao rinje. Čekaj da skine majicu, skini majicu. To da. F9. Mislim ja mogu odmah da dovedem dva tigra, ali... Čekaj. F9. Skini hlad. Imenu pod teškoću pa on. F9, skini cipele. E tako. Ajmo sad pljačkamo u boli. Čekaj. Ja počem. Nema dovoljno policajaca u gradu. A to ti je pobjegli su. Mada zvizdan tajac. I on da oće sad i on. A da možda je samo jedan bol. Pa druga kvica. Ne može, nema pandura. Mam je kule. A ja igram tamo najviše. Čemo i na Nemesis. Može. Ali na Nemesis treba bude kao policajca i pljačka. Ne bavimo se mi pljačkom, rastavljat ćemo ovu taj. I vaš je server dobar. Vule, koji server? Aj reci onda me ubaci, sad ću ti ja poslati im 64. Ne, moj mi to ja. Aj čekaj, pošalji mi. Da pet bukte, to majstori, ti gasi.
На мобиле. Мне на фон. Нет. Не, речь не дупали. А это иди, я прилегал у вас. Рекл сам я как вторикси. Я опутка не рад. Мене псисту. Где? Има то, что я не знаю, что я не знаю. А, ты не знаю. Не знаю, что я не знаю. Я буду известно, но... Sad ću ja uć, meni krešava pjesa na WC-u. Pa idete na Nemesis. A? A? Pa te ti rende ima, brat, bez vez. Pa i rende ima pravo. A znam se vam sto kumno. Pa dobro, ako ti igrač igra je dobro, što ima da... Ali šta, ako ti igrač igraju odlično, što ima veze kako si ih ubaci? Nije, nije, bit ćeš dobar sve. Ali hard rock leči, plaće su male, no su zarade. Igraš pa zarade, će vjerojatno da da ti pešu. Sti na Nemesis. Šta co? Na tebe ništa ne razumije, benti taj mikrofon. Evo ide na Nemesis. A ja čuđu. Pa ću opet igrat bez strane i vod. To ono. Idi, rastavljat ćemo auto. Igra Flock i Pro Killer. E, dakle, pijano, vaske, vančar. Gdje skinaš? Posla. Ma ne skinja ti virus. To je tipa preklan. Što to kao da je skrivena i ti šal? Mhm. Zato za toga ne možeš nikom paliti. Zato kao skrivena i IP. A? Ali pravimo da nije. Kad uđe dođe preklan čera da nije skrivena IP. I? Šta? Možda rekao i nije. Pa nije, ja ću ti naći u 5 sekundi kad ti u povešnju serveru. Dobro, svako može noć. Sa svakom noć može? Ne, je posao.
Može sa mojko gojamo da... Baci pa će da igraš, pa će da se s nama zajebavaš i tako to, da možeš sve da uradiš i tako, i tako, i tako, tako. Idem ja vama da raspadam delove te, da, koliko to sati? 1.50. Vidim, gde je to rastavljanje, out. Gde da ga rastavim na komadiću. Na nemeći sve to. A ima i na ovaj server gdje je on. Jel? Samo treba da pronađe lokaciju. Šta, lokaciju zašto? Pa gdje ćeš da rastavljaš auto? To je skrivena lokacija. Pa naš sam ja lokacija. To ne, to ne, to, ako policajci znaju, odmah ti dođu da te spare. Pitanje, samo moć kad nema policajac. E, možeš ti to rastaviti od nekog igrača? Možeš, ali njemu i dalje auto na impound ide. Eee, možda možeš. Ja mislim da možda da ima. Jer to je opet isto rastavljanje. Da, što kaže Vaske, ide na impound auto. Bolje bilo da on više taj nikad auto ne može da vidi. E, to bi dobro. Evo da se ne bi zabavili, nego bi plaćali otkup, pretrli. Nije kraj, nije kraj. Minjamo server. Ko je to pitao kraj? Mamo pita jedan. Na koji tink je pitao, recimo, neće biti kraj cijelo večer ako, ako mi ubaci ovaj plis. Samo ja usporen ovako. Bili ste mrtvi? Prisiljeni ste što? Volim sve što vole mladi, na ljato malo bolje rade. Nema dovoljno policajaca u gradu za ovu radnju, ne mogu da rastavim auto, jebeni, jebem ti, mater. Ne može. Evo da je, može, bez policije. Ali treba da čeka sat vremena. Misli, baš da te policija tu doći sačekat, ne znam, vidi to će ko doći ili nešto. I moja će majka da me voli. Bela cikanka, tebi bit ću ja, ukraću te, ali nikada ne želim. Bela cikanka, tebi bit ću ja. Imaš ti jedan te knjiži za u teretan? Za teretan ne ima. 150 ja na koš. Ma znam, šta ću. Ja da je kupim ponovo ne isplatite, ali dobro, ja ću vam reći. I mi onda ne vraće nju i opet odohnu. Koliko je ovaj motor jeboti sve svoje? Ima sve doktora na servu. Ajde li kupi za ovo je za novo. Ima doktora, jej, aj zove mi doktora. Di si? Pošalji poruku, pošto imaš telefon, ja nemam. A di si? Volni tu telefon. Nema nija telefon. Aj, ja. Kako da zovem sa doktora? A gdje si ti? A, ma u bolnicu, da si me ubio dva puta. Ako možda me pitaš gdje si. Volim se što vole mladi, ali ja to malo bolje radim. Kad sam tinki vinki da me ubaci. A onda ne pljačkamo ja, a to da sam rastavljamo. A to on bi. Mi bismo pljačkali kad bismo mogli. Šta je rastavljanje? Ne znaš šta znači. Trebaš naš kako se ođe pljačka, bas. Ođe moraš na zvuk. Rastaviš i dobiš radio, failgu i prodaš to, dobiješ par. Ođe, dođeš, pljačkaš na zvuk. Vrtiš sef. I onda kako ti čini ono, cak. Dobre, cak. Tako imaš 6 puta. Sad ima na ovdje, ima nila do 6. Mogu da budem taksista, ali legalan. Budi ti što hoćeš. Imaš ti vam dva posla da radiš. Ovo ti je sve rodi, imaš dva posla. Ja sam džubretar. Ja sam poštar, ali ću da budem farmer. Jer na farmera se dobre pare. Evo neki lik došao u bolnicu. Evo ga, to je doktor.
Doktore. Ja sam ranim ovdje da ropam s pet igrača. Jeste dobro dok, mislim ja nisam dobro dok. Možete li da me pregledate? Nagrđen sam ti. Dobar dan. Dobar dan. Au, jeste se pali. Jeste vi doktor? Ne bro, je Nino Veli. Nisam doktor. Aha, malo sam mogu se tu povredio, jevem. Vi gospodine, pođite za mnom. Evo ide, ajde idi za nama, idi za nama. Šta se povredio, gdje? A malo, šta si s kamena prapa? Ma ne, ovaj krevet, ja sam ovaj. Tak se stampa kako do, gori niskale sa niša i malo žginca nogu, hop, izvrnila se jebeno se. Usjeća krv pluća. Naš, tako. Gori sam u garaži ostavi auto i dodali kako se iša, cap noga mi se... Ja sam doktore, kako da vam kažem, jukomu. Jedva sam se probudio i ovdje u predbolnici. Ne znam nikako ni zašto. Molim. Izgleda da me neko dovezu u predbolnici. Šta kažeš? Kaže, niša sam niskali, izvrnija sam nogu, kako ću te reći, gica sam i to. Malo sam sa stepenicu. Da. Jao, čekaj, šta je ovo? Možete li vi, gospodine, to, ako ste doktor, nekako pogledat, namjestit? Ne, nisam ja doktor, on tamo, retard je doktor, samo hvala, ja će ga ubijem, evo. Sad ćemo, ovo izliči, ime će vidiš. Nemojte, gospodine. Vidiš šta, samo... Doktore, pazi, ubit ćete, doktor. Ti mene ne prepoznaj kao, ko je ovaj, poznat mi je neko. Poznat mi je od nekud kao da sam poznat. Ovo vam je ja sam mu rekao da sam, da me neko, da sam bio u komu, da me neko bačio. Kako ćete da vodite u službeni gospodin? Jesi čuo, on, znači, kad ja njemu nešto ružno kažem, on neće da me ovo, jesi vidio? najgore doktoru grada je ovo, je to. Misliš? Ma nije, gospodine. 100%. Ne, samo se šale se on. Kad će ja izvadim svoju mačetu van će se on šale, znaš. Ovo, smirta, nemojte to, nemojte. Gospodine, izlečeni ste, možete da ustanete. Mogu li još malo daleko? Ili baš morate? Kukam, ti ste. Ajde, Starkelja, di sam ovaj. Gospodine, morate sačekati kod recepcije da platite $100 za lečenje. Dolazim odmah samo da prijavim drugo, gospodine. Dobro. Koliko dolara? Gospodine, Crnjak, pojte. Nemaju VP način da me saznaju da sam ja pljačko. Znači, skinuo sam se skroz go sam, znaš. Kriminala zvam ja. I imam samo što imam. Ne čujem te. Jasno, ovdje imamo prerokne, mislim. Ovo je mrtvo. Oću. Uđite tamo u drugu prostoriju. Pored, ovamo. Znaš da motor ukradeš odmah, Ante? Da, gospodine. A? Ja se zakrijem u gepek. Ja sam gori ovaj. Zamjenik šefa u taksi službi, išao sam gori iz garaže. Ukratko samo niskale, malo su bile mokre ova čistačica, nikad ne posuši to da se brže, ono. Nego što vule, nego taj stavljeno. Posklizaj, malo nogu sam izvrnio, tako da sam šepan malo me tu. Imate povređene noge i ruke. Ruve, najbolji server. Molim? Pa onda vaš. Ruka mi je polomljena. Jedna ruka mi iće še na dve, ove noge su povređene i... Prvo će to suvremeno namisliti. Onda... Da znate, lečenje košta $75. Ukoliko ne želite se lečiti, ovdje imate zavoje i ostalu opremu koja vam je potrebna u prodavnici da kupite. Ne znam koji... Ali mislim da vam se ovdje više isplati jer je tamo $1.50. To je $50. To mjesto prazno. Ovdje je samo $25. Provajte mi vi nogu namiste, a za ovo drugo, za ruku ćemo lako, to će zarast. Prvo ćemo li hosti, ali će da igra. Vi meni nogu namistite, to je meni bitno. Tu. Pozdravi Gorana i reći mu da bijem ga na korak. Sredit ćemo vam obe noge. Ja evo te roko sa svakog NPC-a kod deo ću da pračkam.
zvani Goran Petrović, zvani Rat. I njegov prijatelj Majčo. To je to. Jest. Želite da vam namestimo i ruku kad smo išli? Ne srta. Treba, ne treba, nema novca trenutno za to razara. U redu. Nije problem, nije problem. Bolazit ćemo to za čas, nije problem. Ajde onda probajte namestiti, ne znam šta je. Donećete kad budete imali nekada, nije bitno. Evo ruka. Dobro. Samo sekund. Je tu. Et, tu. Aha, tu. Vaske nezeri. Nemesis, Nemesis, jedna ruka mazi, jedna ruka. Treba još jedan PD na server, ovaj dobro. Sad se potpuno zdravio što mi. Sad čekajte samo tamo kod recepcije, dolazim za minut. Dobro. Ja. Ko poziv dolazi. Ovaj dolazi za minut, ko percepcije. Bižemo mu ča. Ja sam mu pobjedio. Nećeš više nikad zlič. A ja imam dogovor s njegovom šefom. Pošto mi je naplaćivo. Iako. Da. Da mi njegova rekla da nema prava da uplati ništa. Pa je tako. Ona je gospodin Jatiša, tako? Ako bude yes, rekao, stavio sam poruku ja. Niko Belić. Pošto... Niko Belić, zvani Ante San 7. Kako da sam ja platio šefici ako bude pitao gdje sam? Jeste imali ste povređene noge i ruke. Znači nije 25 dolara. Jer imate li sad kod vas to? Koliko? 25 dolara, to je 100 eura. Ono ona plaćuje na svoju ruku. 25 eura ima. Uredu. Ja čovjek na svoju ruku. Ruke ste mi rekli da ćete mi džaba pregledat. Evo ih rade kao singerica. Tako je. Uredu. Ja sam pauk, mali pauk. Veliku bi mrežu pleo. 25 dolara su, to ste ovo razvijem. Evo. Men traže 25, što? Tebi traže 25, nizam. Za noge popravi, za obe dvije noge i ruke. A ja će ne daću mu 30. Koliko imate par? Ja imam dosta. Eto ga, gospodine, od tih 5 dolara za napojnicu, pošto ste mi ovo muhte, pa za kavu, eura, pardon. Hvala vam puno. Eto ga. Znači 30 dolara, 25 eura. Uživajte. Nam brigde me. Za 30 dolara, eura mi je napravio sve. Stanimo. Gdje ćeš ti ostavi taksi, gdje ćeš? Neću ja nigdje. Ti ša sraš. Ti da si otišao neće vaj traži nekoga. Ja otišao. Neće vaj naći nikoga. Ja sam kod tebe. U auto. U porta pak jel? Pa nego gdje. Nemam ni vozačke ni ništa, nimaš. Sad. Ne možeš ispasiti ga pek? Ne, ne. Idemo na ima dobra fora, kad si neđe gdje nema auta, a nemaš kako da se vratiš, ukrkaš se nekome u gepek i on te doveze do grada. I izađe. Ili kad kidnapuješ neko, krkneš ga u gepek, ne zna ni policija. A tu uzet ćeš ovdje auto i ćemo ga rastaviti. Gdje nema ništa. Moći malo da gore. Aj, jedan. Evo ovo. I dva.
Uzmi to. Ne, ne, uzmi ti to. Da, ti bi ja izgledam. E, ali meni će trebati hrana. Ajde, ja idem kupi sebi hrana. Imam cijen. Ja, mi ćemo se morati vratiti s nekim autom, tako da ću ja... Uzmi taj taksi i ostavi ga dolje. I onda ću da te ja sad vratim da uzmeš drugo auto. I onda ćemo imati auto dolje koje nam čeka viška. A što vi radite sad? Prodajemo djelo. A i nećemo moći, mi ćemo moći samo po jedno auto. Pa dobro, pa ćemo opet za ovu rubrikatu. Dobro, onda ostavi tog taksija dolje. Da, da, ja te da, povezem do onoga da uzmeš. I onda te vratim. Možeš. Kako to možeš? Od igrača auto, to uzmeš, brate, svoje auto, odeš, rastiš gudelove, uzmeš da sve im pomoći. Nisi nas razumio, ja ću od taksista auto staviti dole, neću ga rastavljati. A on ima već jedno auto koje će rastaviti. Ma ne, ja kažem, to možeš abusovati ako možeš igračima da rastavljaš auto. Pa možeš igračima, možeš i NPC-u. Ali NPC-u možeš jedino uzeti auto s parkinga. Gdje si ti? Aha, ti si doma dolje. Ja sam onda imam nešto bika. Sad ću ja doći po tebe. Sve reci mi kad stigneš. Dobro. Ja znam na pamet put. No, nije, dobro. Evo, da više koliko igram u igrici, e, znam šta put. Nema taj put koji ja ne znam da ovdje na pamet. Zatvorenih hoću uvođenih. Ja sam, pijet. Sad da mi kažeš hoću da dođeš tu i tu, dolazim ti za sekund. Svaki će se mjesto zapamtio više. Jedino ne znam ove lokacije skrivene. O drugo znam sve na pamet. Sve znam. I lokacije i neviđeno i viđeno. To boš ne znam. Kao to boš ne znam. To je kako ovog te igram 6 godina već GTA. O, sad ga. Ali ja sam, najviše sam znao na, ne San Andreas, nego koji je ono bio, nije ni četvorka, nego Vice City, ne znam, neki sam znao žmureći da kažeš gdje ću te vozim, bez GPS-a sam. Je to onda bio ovaj, prije San Andreas, Vice City, ja? Ne znam. Je Vice City je bio prije San Andreas, ne Vice City. Znao, sam znao na jedan, da te vozim, samo mi kažeš gdje ćeš. Svaku ulicu sam znao. Ono gdje si mogao da budeš isto taksista i to. Ideš po vod, već. Možda GTA, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam. Ne znam nikog. Ajde, ja dođem. Jesi ti stigao? Pa, evo sad ću, bio sam taktisti, piti, najdija se i poslije si. Evo, ja sam. Bar čekaj se. GTA 5 i GTA 4 sve znam, četvorku sam, GTA 4 sam igra čini je izašla pa sam igra do 2015. godine. Ne, me lagati, to lažiš, to lažiš. Ne lažiš. Ne, me lagati, nije lijepo lagati. Vas GTA znam jedno 2012, a rođen sam 2015, imam 32 godine. To to. Pa nisi ti Aca, Airbus, pa da imaš 33 godine. A? Nisi ti Aca, pa da imaš 33 godine. Ko je tebi rekao da Aca ima toliko godine? Evo mene Aca doli di se rastavlja, di si? Znam, znam. Nešto sam stavio na stream. Evo me, došao sam po tebe, dođi na ulaz. U meni stream možda. Aj, recimo, Tinky, hoću ja da igram, recimo da spine tu, a tu, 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 tu. Meni stream ostavac. Neko je, ja sam samo sakrio. Meni radi stream, ja sam samo sakrio. Meni radi stream, ja nisam sakrio ništa. Gdje si ti, vidi, gdje si... Hajde upada. A, čekaj, ćemo da rastavimo, imamo mi ovo malo. E, pa imaš taksi, au. Ja neću moći da... Ja ne mogu da rastavljam. Evo. Što mi piše? Moraš biti na serveru i na server, ne možeš van servera. 41 minut trebam da čekam, ajde probaj ti on. I on isto mora isto. Morat ću ja čekat, moraš ne, ne, čekat dok si na serveru. Ne, ne, moram da budem sad kamera pravi.
Kako zovete vi na YouTube-u, ću ja da gledam taj loš stream? Je meni evo, potreći ja. I tebi isto. Onda je neko rastavljao. Da nisu ova dvojica. Došli su od tekud. Ja kad sam rastavljao, kad se išla danas prava rastavljao, sam mi pisalo 47. Isto. Al pazi, jel bilo koga na server? Nisam sigurno. Tada kad si iš. Ja da je. Jer znaš li što ima fora? Ima fora, sjećaš se sinoć sam ti rekao, kad smo išli po kamion. Onaj mali je uzeo kamion i onaj Nino. Oni su dvojica uzeli kamion i trošili. I? I šta su? Ne čujem te. Mjuta si se. Vaske, evo daću ti ja sad ja posle link. Čuješ me sad? Da. Bija sam mjuta. To sad ću ti reći, oni su koristili. Oni dvojica su koristili, ako se ja zove, poslam ja vas. Ma vi ste klocine, niko meni ništa nije poslao, ćete ja vam glavu sad razbiju. Evo, pozvao sam ti na YouTube, mora da gledaš. Sad ću ti posla. Što sam ti rekao? Ona Nino zna lokacije. Evo ti ovdje gdje pričamo, sam ti poslao link. Nino zna lokacije, razumiješ? I Nino je iskoristio za svoju mljekarnu. Zdao na farmu da bi vozio više mlijeka, kamion je iskoristio. A tamo postoje dva kamiona, jedan je za Ikea, sjećaš se, i jedan ti je za meso. Da. I onda je Aleksa je uzeo jedan kamion, on je uzeo drugi kamion. I kad smo ono mi došli kad nije imalo kamion. Zato što su njih dvojica uzeli kamion. I zato ja vjerujem da je ovo uradio i onaj đavo. Da je Nino i ovo uradio. Ako, pošto on rekao da zna sve lokacije, znači da je ovo isto uradi. Ma nije nego ovo, svaki lik nakon tako ono 50 minuta može. A ne može da ti bude, čitav dan nismo, dobro ja nisam ulazio, da ti si bio čitav dan. Moraš biti na ovome da se te minute broj, ne možeš ti biti van servera da se minute broj. Ali jesi ti bio sinoć? A nešti, ja sam nakon tebe možda neki 20 minuta. A još si auto nastavio? Ne. Nego? A ti si izašao posle mene? 20 minuta nakon tebe sam izašao. Dobro, a gdje si danas, koliko si danas bio na servu? Ništa, išao sam to probati, onda me ovaj zva da dođem, ja gledam jesi ti ovdje nisi, to je to išao čak. Ali ne može biti meni i tebi po 41 minuta. Jer razumiješ, ako je već sat vremena tebi, sat vremena meni. Da. Ili je to za cjelokupno sat vremena pa ko ugrabi? Nije. Onda si ti si rastavio auto i ja sam rastavio auto. Ne znam kako to je. Za životinje, znam da ide fora, znači kad se uzme kamion da se vozi za Ikeu, ako ga ja sad povedem, ti ga nemaš, ali ti imaš kamion sa životinjama. I onda kad ti povedeš taj, onda smo bez, znači nema niko da uzme tih par minuta, nijedan od nas ne može, tek posle može, posle par minuta. E, ako je to ista radnja i na ovo, znači, ono je moguće da mi ti i ja čekamo početak 7 minuta. Jer ti si svakako igrao duže od mene. Ne znam. Znaš ti ko sam ja sad dobio ideju? Da ja odim da ga izdrkam i da legam na spavam. Najbolja ideja. Vjerujem. I sanjaš čutva odma kad se probudiš, nasrš se. Čim tim kupa. Da ja idem u tebe sakra. Gledaju ljudi. Kada se vidi. Evo je boce u... Da jedu. Ko je ovaj Tinky Botner? Ima li on svoj YouTube kanal? A? Našao sam Tinky-a. Ja
I čušu se. Momci? Mi juče radili, treba ste bi s nama kad se vi vozali na ovo. Procent. Čekaj, ko se voza s nama, ja ti? Nemanja, onda se vozio onaj Nino, onaj doktor što priča na engleski. Jebo ti bog mater, 70-128 igrača na Balkan Kings. Ja sam bio na Balkan Kings 126. I server radi bez greške. Jes, kurac moj. Radi server, ne možeš da nađeš, od toliko igrača ne možeš da nađeš nikoga. Znači, evo našao sam ih, pošto ja radim kao voćar, našao sam ih na voće da beru. Inače ne možeš da nađeš pa, opet. Zato li svi većinom radi? I zamisli to, nema nijedno auto novo. Znači najveće sranje. Barem ono da ima sija, barem po jedno auto, pa nego ništa. Bez auta, ja slučajno nađem nekog lika, trčao sam možda jedno, po našem vremenu, jedno pol sata, ali bukvalno. I ja dolazim i on govori meni, ti pretrčao cijelu mapu? Ja rekao, nisam cijelu, ali eto dobro. I on meni kaže, evo, dođi da kupiš auto, dajte mi auto za $1. I ja kupio Alfu neko. I ja ti posle skupio pare i on farbao je. I sad imam plavu Alfu. I radio gepek. I znaš kako su dobre pare zarađuju od voća. No. Možeš kompot da praviš, a možeš da praviš i sok. Sok možeš da popiješ, kompot da pojedeš ako nećeš da prodaš. I ja prodam to i pofarbam auto i kupim još alat. Kad ja dođem danas, ona i kaže, nema gepe, rad. A sve mi je ostalo u gepe. Skupio sam bio jedno preko 500. Mogao si gepek neograničen. Znači da tovariš u njega šta hoće. Ja ti na tovari bio gepek, pa sigurno jedno 500 jabuka. I dogovorim se sa Čaletom, tražio kobre, one policajce, ja se javim, on me primi, i pošto mu se nešto zbagalo, rekao mi dođi sutra. Ja sutra ne dođem, dođem prek sutra, mene oni stajili da sam policaj, da nisam te kobre, ja ti fino pokupim sva oružje, i izađem iz igrice, doviđenja prijatno. I maklim, meni maklite policajac, ali jebi ga. Gepik je natovaren i imam ko sebe nešto od oružja. Jer sam ja na vrijeme mislio što će se desiti. Znao sam da čim nisam na server neću više imat ništa. Sam se obezbijedio odmah prvi dan. Ali opet bih mogao da se vratim u te kobre samo kad bih ti odigrao. Ne, to. Tu da kapcim onu djecu, tu tamo igraju bez pravila. Tu dođeš kod lika, došao mi neki Makedonac i govori meni on. Na koje dugme ja da pritisnem, da vidim koliko imam jabuka. Ja rekao, kako dugme? Pa kako ne znaš kako dugme? Evo vidi na F1. Pa rekao, viš kad sve znaš, mi je onda pitaš. Pa ja da te naučim. Aj, naučim. I onda mi govori, kad doćeš koliko da zaključaš, idi na K, idi na ovo, idi na ono, sve on priča, ovo, to ništa njemu nema. A rekao, da, ti, kako ti prošao nisi? To nije onaj sa Balkan Evolution, brate. Kad te sve učija. Ne znam. A ono je bio kraj. Kako je dobar. Da nas sve nauči kako ćemo da pjačka. Dobar je. Mogu sam ja da te sad opljačkam kako drugo? Ne. Ja ću ti kažem gdje ćeš ti da skupi. Dođeš, dođe kod mene. Ja ti prodam. I ti postavljaj skupi. Pa. Ja sam napravio. Evo. Kreni, jadan član. Gdje si ti, ja vozim neku babu. Ma ja vam idem što sendi šorce od njih. Jel, ako mi je za tebe para ima. Ti.
tamo dvije. Dvije ne mogu ni vodu. Taksi, taksi, ola la. Taksi, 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 tra la. Volio bi da ima na neki server vojska. To nema nikog. Ima. Ima. Rekao mi je Čale. Čale mi je rekao pravit će vojsku. Pravit će, ali hoće da napravi da bude proviše tih ljudi. Ta trenutno je 128, on gleda da napravi od 1000. Kad bude na 1000, onda će imati vojska, policija i sve ono, sve kaj sprave. E, jedine će da mu bude najveći problem što njemu igrači, niko nema pojma da roleplaya. Znači dođu likovi, videli muđu, kao ono, jesi gledao Simija. Došli likovi, vrte se svi oko Simija i sve Simi, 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 Simi. A i Simi nema pojma da igra, pa i on još odgovara njima. Max je kidaro, Max ovome, Max ono. I jedan mu govoril da me raiduješ, a Simi govori da ću kurac. I sad ću da se dislike, ono, da te dislikujem. Simi rekao, boli me briga. I li ga dislikuje i napiše još. Hajte svi dođite sad na moj stream, nemojte više od nje. I lagano lika gleda 2000 i nešto, a evo lupa mene i tebe ne gleda ljudi, možda ni 10. Ne možemo da lakamo da gleda. Pa. A Simi koji pojma s pojmom nema, gleda ga 2000, ne, ajde dobro, zna nešto. I opet dobro, za mene. Ali Nedim ne, opet dobro rapa, nije onda ne znam. Ne, Nedim hoće. On, nije on loš rap igrač. Pa nije. Evo piše. Ali ovaj Simi pojma s pojmom nema. I lika 2000 i nešto. Ma nema si ti, nema da se sad nemam ni ja, evo ja priznajem. Ali bolji samo si mi je stopor. Ante način. Došao na jedan server i govori adminu daj mi pare i kupi mi auto. I admin mu lagano seta 2 miliona i on govori pa neću 2 miliona, 5. A ja sam otišao na jedan server i pitao lika samo kako da kupim auto. Tad nisam ni znao kako se kupio auto i lik mi je dao ban. I rekao, nemoj da me pitaš tako stvari. Ako nisi, kaže, pročuj to pravi. Če bi ga ovaj Simi paja. A no šta će, da će taj Simi, tako i Rajke igra gleda i on isto. Jes, jes. Lupo, samo da, ko da igra online? Ali nije, pazi, ti igraš online i na online te ne možeš paneš tako, daj mi pare. To sve moraš, Bogu mi da zaradi. Ja sam se mučio na online, nemam nijedno skupo auto. Imam možda dvije garaže, sve neka bez veze auto. Sam čak ni kurumu nemam. A svi obično kupe kurum. Ja sam ona džabe auto, to sam kupio. Ti skraja u GTA. Pa ne, no, nemam para, kako da skupi. Pa na tricu imam tri modiran account, dobri je. Ali ja ću to urku nema ništa. A ima isto dosta toga, sve sam mora zarađiva, u biti radija sam glitch. Šta se mora, gde se mora zarađivati? A? Gde se mora zarađivati? Online. Znaš kako, ja sam upao linka. Odeš na YouTube, upucaš Money Lobbies i eto ti. Je, je. To išao mesto. Ma je, milijon dobiješ posto ban. Milion, ne dobijem pa ne toga. Milion puta sam to pa nikako i tražim lika, lik mi reče da mu pošaljem zahtjev i ne mogu ga naći. Ja sam upoznao moderatora. Ili nađem lika koji mi može dropat, nađem sve, idem mu poslati friend request i ne možemo ga poslati. A on kaže da no, meni neće pošalj, meni ne želi kao posla, nego ja moram njen. Ja sam našao lika koji je moderator. I taj lik što je bio moder, zvao nas je u njegovu tu sobu, napunio nas para i ja sam sutri dan samo dobio od onoga ili bači kao te pare ili ćeš dobiti van. Ja sam, ne znam što sam učinio tih parama, pola sam uzdo, valjda pola sam bačio. Jer sam rekao ja sam imao 2-3 miliona i on kao, javio mi se taj neki admin i rekao dobio ću kao ono opomena zadnje, ja bačio. A njega su tog modera su klimati. I on se onda posto ponovo javio, pa nije mogao da promijeni niko. Igra je roleplay malo i... Pa tako.
A smo prelazili dosta. Pa si iđem na Battlecraft, ti si imao 2-3 miliona. E, tako. Jasno, sad to legalno zaradi. Evo, čovjeka. Prošlo, prveno. Bože, bože, kako on to zaradio. Pusti, kao je mu da... Ne, ne, ne. Admina, pa ti admin dabija, da, šta ne. To ti onaj Lucifer ti je to dava. Da, Lucifer mi je dao, on je admin. Dobro, nije on admin, ne taj. Bio je Lucifer i Phantom. I Phantom mi je kupio 3 auta, jer je njegovom krivicom, to jest, Phantom je pljačko. Ja sam njega na RP, znači, on traži open fire. Ja sam ga odmah pumparicu, headshot, doviđenja. On sam sebe digo. Umeđu vremenu dok sam se ja s njim pregovarao, došao lik neki iz neke mafije i uvatio me ono kao lisicama iza mene. Još mu ja kažem, ko si ti? Jesi ti s njim? Ovaj govori meni sam Phantom, ja sam sam. Tako da kaže, ako ti je neko došao, to oni su tamo. I ovaj meni lik govori, a kaže, mi smo svoja banda i mi imamo pravo da uletimo u pljačku. Ja rekao, nemate pravo, kad sam ja jedan policajac, ništa. I ovi meni sad ćeš ti, oni meni vežu i bače me s posta. I Phantom dođe, pije njih dvojicu i oni se prepanu i dalje iz igrice i on meni kao zakazu, mislim zakazu. Da je put, ravno kupim 2-3 auta i na budžet do kraja. A ja sam prvi imao, ja i Fazi smo imali Juga. Sižem se. I Fazi je budala. Neću, kaže, da on bude s nama u policiju i ono, ja mislim da sam bio i ti. Neće on s nama u policiju, ne, ono će za bandu. Ne, čekaj, trećeš ti policajac. Neću ja da budem naš policajac. Ja ih jailujem sve u zatvor, on ih vadi iz zatvor. I mene stavlju u zatvor. I onda došla onaj Digiša. I kao on, šta ste to radili, a mi smo tukli, ja i Phantom smo tukli. Došao bio Wicked Phil i još neki. Mangupi da se prave. To oni kao ubijaju čitav server. I meni Phantom govori, daj da ga ja ovog. Evo. Možda će ovdje gdje na druge servere, glavna garaža u centru grada po meni. Čekaj. Osta sam bez goriva, di si ti? A? Ja sam gladan, ja kupim vodu. Šta je? Nemam para, skupljam. Evo, kupio sam. Sad ću doći po tebi, Jesse. Tudi, inače, to je glavne garaža, znaš ono. Znam. Gdje smo se učer slikali tu. Šta? Toliko uspomena, odgani... Ti u tu ženu da pačim te. Ne, ja sam auto ostavio i sam... Ja toka budala! Sad ću doći po tebe. Ja sam auto ostavio sa ženom u auto, a uzao sam drugo auto jer mi se ono nije sviđalo. Ja se sad sjetim da je žena ostala u auto. Samo ja mogu. Pa samo prekini, to je to. Evo ti, taman ćeš, neću da prekinem. Evo imam ti ovaj džip, taman ću tebe da uzmem i nastavi s tvojim džipom, a ja idem do te žene da se prebačem. Imaš 21 kore. Jesi. Evo, pa, evo mene. Nič. Evo mene, dođeš. Uvijek, staj zeleni. Upaj. Pa to mi je lično. Ajde sad. Ajde. Zeleno sam, to je moja da desi. Desi me dalje. Drugo si. Evo tebi ti idi s ovim malo, koji su da te idem. Uvijek ja čitao pa ću vidjeti. Koliko je minuta prošlo već? Prošlo čas. Znaš odakle ova garaža? Ti si rekao. Gdje ođe glavna garaža? Ili tu ili vamo gori si rekao. Ne, ne, gođi sam.
Ti si rekao ili ovdje ili vam ovo? Da, da. A na Kingare su uzeli, stavili su onu preko puta. U gore se popeli. A ovu su uzeli. A to? Kaži. Jesi gledao crkvu možda? Nisam. Ne mogu da je nađem. Ne znam gdje je crkva. U stvari znam. Gore će groblje pa preko puta. Evo mi ova baba. Lagano me žena čeka u ovu. Pa što provjeri? Provjeri ti, ja moram da provjeri. Babu. Znači sad stvarno gori stoji nešto. Ti se ne vidiš, ti se ne vidiš na live, pa idi pa je provjeri. Jer ja bi opet dobro, morao da klijem. Ja a dobro, ti nisi objavio njima da sam live. A dobro, niko ne zna. Pa dobro, meni niko ugur neće ni gleda. Pa ne, nego niko snema si sad ne ulazi. Ali ti možeš da šalješ da bi dobio i ti pratioce kad budeš radio live. Pošalji ga samo u veliku dropu. Pošalji ga samo tamo njima i šta do objavi. Za 20 minuta je ovo prosto je to. A na koju tipku se ne zna koliko ljudi? Makve sluča nije više na koju. Ako je mako ono, vidio je što si jučer radio. Što? Pa vidio je, ti si mi pokazao nešto se radi, on je vidio. Pa što? Ja si ti rekao, ti mora da je radio nešto na server. Pa si uspio ti da gledaš po kojim ljudi. Fjožina, neće daleko. Neće na Cindy Shores, evo je ovdje gore. U kraljice, pa sad ću ja stalno idem na aerodrom da nas povedi. E, na aerodrom i onda te samo tu u vrh grama. Jes, no. Evo. Pa tako sam ja radim. To ću ja da radim, moja ruta sa aerodrom. Izvolite, gospođe, sam 13. Sad ću ja i vidio tu prvo. Je, pa ja sam bez prvo. Ja mu potrajem. Evo ja sam to. Ali ja neću tu. Sad pored grob. Crkva ili groblje smo trebali da... Nema onog auta, ac. A? Nema onog auta, noš. Mi juče vozili. Da. Neće, nima. No smo imali mi sreć. On je vidio što smo uprinjeli. Sigurno, dosta ste ga vozili. A možda smo imali sreće, bilo ljudi. A stavit će sigurno. A rekaj neću sad pravi ka... Ma vi hvali koga... Da, kad bude restart. Neki update ili nešto onda će... Da, da. Samo... Da, sam još jednu ženju. Dobro, ovako vas pade. Što ja? Što sam sada sjedio? Samo nastavi pravo.
Ako si je onaj kill, stavi samo pravo. Evo pa pregajne. Ođi mala. Drž se mala, drž se. Dobro mi se. Dobro. Udari me nekad debilče. Ajde me da gledam putić. Ajde, čao. Čao, lepo. Spavajte, čao. Sutra kad ustanete da ste odmah došli da igramo, imam jasno? Možda. Šta ti škola, kakva škola? A da, ti si, ti ideš u školu. Ti si jaja. Reku, ti ideš u školu. A ja idem na drugu smjenu od 6 sati. Ja ću moći da igram do 5. A, do 5 će vam te doći. Možda dođi do 5. Udva sam ja doma i prije. Udva sam doma. E, dobro, ja se tu čim ustane. Šta ti nemaš školu? Naravno da nemam, ja ne idem u to. Ja ne idem u školu, baš psu. Saš vidu čemu ću voziti ove naše klijenice. 8.500, pa ko će da da 8.500, to je normalno. 8.500, normalno. Od kojih para? I što bi najjača fora bilo, skupiš 8.500 i nemaš puno. Nego samo palicu. Ej, pošto ja morat da idem u... Javi da dođe. Dođe. Ten prošt. Drž se, mala, drž se. Dobro, se pazi. Drž se, Vaske, drž se, Vice, dobro, pazi. Da ti ne bi moja jaja po faci, kako kaže, a co plazi. To. Ne ser ti mnogo, ti jasno, mala. Drž se, mali, drž se. Tu najjače nikad upale, na američke filmove gledaju Kornić i stave slušalice na. Šta kad na? Stave slušalice na. Stave slušalice na uši, za šta? Ne gledaj. Ajde, čujemo se. Ajde, čao. Čao. Ono je dobio sam 26. Čao. Ajde, bok. Drugari. Ćao. Vaske. Sad u gradonačelnika kuću. Evo me u sendu čor. Nisam skupio WC-a hit. Ne u igri tu nego isp... Bio sam neko čokoladno mliko. Jeba ovo. Popijen. Držba će držba. Čuj. Sjedim ispred neke kompanije.
Hey, man.
E, gospodine! Dobar dan! Sam se baš dobro paro krem za njega. You sick fuck! Sunt de jos. Hai spus să dăm. Idem prima grad. Doci taxi să vă facem noi prova prodau. Moș. Nu-i să te ciuși, să-mi puta? Da, dođeš u taxi službu, do kada ćeš igra? Igram još nema, dok mi ne... A? Dok mi se ne prispava, dok mi se ne prispava. Dobro, ja ću ići sa rastaviti auto, prodat dijelove i onda ću ispava pošto mi je u školu. Dobro, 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 probam. A možda se kako vidi ja idem... koliko je ljudi na serveru? Mogu. Hm? Ček. Sada ništa će. Sero, je... Jajti. Šta jajti? Doktor je... Doktor, jajti, ti samo igra. Trenutno. Što pita? Samo jajti igra? Trenutno, da. Aha, da, da. Doktor je pošao na kantar. Što je neča fora, on misli da ja nisam ja, jer ja sam njemu rekao da ko da dođe. Ja, i on misli da ja nisam došao. Kaže, došao je neki zeleni i neki crveni. E ja rekao, ja neću on da da mi ne bi naplatio ništa. Njega, govorio meni 100 eura ti je to. Govorim, šta je 100 eura? Ovo što sam te liječio. Kako, doktor? Ja imam, a on kaže, to što nema knjižicu. Mani reče nešto, vi ne imate nikakva dokumenta. E? Ja nisam imao knjižicu, nisam imao knjižicu, mu trebalo bi da bude džabe. Aha. A jesi ti imao knjižicu? Jesam. Trebao si mu reći da imaš knjižicu, da nije trebao da ti naplati ništa. Dobro, što je veze. A nema veze. Ili možda ti je zbog knjižice platio 25, jer meni je rekla, ja imam dogovor sa ovom inom, tom, to je glavno, doktore, da mi taksiste ne dobijamo ništa, ono, ili po neki popust, a mi njima da vozimo kada im crkne hitna vozilo, da ih mi vozimo. Tim što ovaj doktor to koristi, pa krade auta. On bi trebao da nas zove, da nam, ono, da ga mi vozimo, da plati, a viš on je kurva, pa neće da plati nikome ništa, a vamo naplaćuje. Tako ti je isto i mehaničar Nino, on treba nas da zove, pa onda kad on nas zovne, onda da ga mi vozimo, a on u stvari kao mehaničar iskorišćava to, obije vozilo i vozi dalje. E. I zato sam ja kako budem mehaničar ovdje. Obiješ vozilo i ideš dalje, briga te nije. A on naplaćuje 100 eura dolazak plus popravu. Viš nikako su oni kvarni, a mi ih tu vozimo za džabe. I zato sam ja rekao... Ja na Balkan mafiju, duša promijenit boju na auto. Da. Naranđaste u mat plavu, znaš koliko mi na, ti ja naplati? Ko? 15 tisuća.
Evo me kod taksija, gdje si? Evo me. Ajde. Imam ću ja ovog da rastaj. Si uz grobar i taj. E, taj ti dobar. Uuu, vidi Ferrari. Onaj policijski, se on sportski, onaj ko što ste jučer vozio. Ha? Je ima razlike koje auto rastavljaš? Ima, ako nema. Ako je neko to žešće, onda žešće dobiješ te... I NPC se za udara, ja ga uspijem zaustaviti, uđe ono auto i tamo se pokvari. što skuplji, to stinu kao skuplja fail. Aj proći tu kako liti. Uuu, ga zentorno. Ko bih mogao iz zentorno? Neće da šta. Ja bih mogao iz zentorno. Gdje si ti? Ajmo u centar, kada ispred te. Aj, ispred policijske provođe. Evo idem. Čuš, gdje sam ja? Znači, toliko dobro vozim da me nisi provalio ko isto. Ne, znam koji si auto. Evo, aj, crveni sam vozim. Kako je stabilno ovo auto. Op. Ja građan. Šta si? Ajde građan, ne upadaj. Sad ću da ga nastavim. Nestalo je to auto, ovdje su za tu. Da prolazi moje garaže i parkinge, možda ima koji dobro auto, a? Nije ti lošo ni. To je dobio od grobar svog. Zdaj napiše mi, dobili ste mrtvog čovjeka. Možda, mrtvog čovjeka košta 100. Ne znam koji sam to server radi. U stvari na taj server, kad god uđem i sad dobijem taj posao. Grobar. Aaaa, na Kingare. Kingare dobiješ 100 po mrtvom čovjeku. Ovaj će do zatvora. Ajde, idem s tobom do tamo. Sorry, čekat ću te ispred. Saš vidi ovo što ću napraviti. Čekat ću te ispred i onda vozim do zatvora. Gdje si? Evo dolazim ja, ali ja neću da budem tamo da te ne bi vidjelo. Na stream, gdje ću da budem? Ja ću da te stanem blizi. Ja ću, znaš gdje ću da budem? Ja ću da budem kod Grease Street prodavan. Pa da dođem po tebe, što? Ne. Ti kad završiš dođem. To li ja ću dođi da te pokupam. Pa mi reci kad se sprši da bi ja napunio gorim. Pa ne, tražit ću ja neko drugo ovo. A, pa evo ti ovo moje. Ne. U stvari ima ovdje pull park. Ima ovdje pull park. A nećeš ti s tim grobica? Pa mogu ti s njima, ako nađem na kojeg dobrog do tamo uzet ću dobro. Evo ti ovdje pull park, iđi. Ne, prova naći sportsko neko. E, zna ti uvijek sportsko ono izleti. Znaš ovdje ne bila... Brazil Bosa, stara baza, tamo uvijek izađe neko da ono. Bore, au. Ja kupim da je. I sad ja ovoga neću moći uvijek da. Jer žal, Bože. To, moraš da. Znači sam ću do... Uvijek da umrem auto tam, niko da prvo... To ima džip ovako koće. Pa, pa. Kad bi samo dali na parkingu bi ako iđe turno, ne dići taj te. Ja, baš kako. Baš će ti za turno biti. Ovo ne zna bi neko dobro tu.
dobijem dobro, onda ne znam čega. Aj zamagli sliku i dođi doli na rastavljanje. Molim te da viš ovalit. Evo, evo dolazi. Ako za ovo ne dobijem bar dobre fail, onda stvarno ne znam. Ovdje se uvijek dolazi povo, znam da je ovdje to tiša sam provjeriti. Uspio sam ga naći. Ima još ja tamo na glavnome putu sličanu, ona ima... Ja ću te rastavim ovo što imam ovoga čovjeka. Gdje si ti? Aj, zamagli sliku. Zamagli. E, pa dođi tu gdje se rastavim. Zatrnio sam ekran. Dođi tu gdje se rastavim. To ja već rastavim. Mogu, ja rastavim. E, kura ćeš te, nema policajaca u službu. Ozbiljno. Evo, ćeš. A jučer sam mogu. Pa jučer je bio policajac, ali nije bio na dužnosti. Sam ti rekao, ali nije bio na dužnosti. Ima... Ne znaš kao je sauta, dobro. Bara da znam. Sašu, ide, budi tu, budi tu. Ajde, budi. Budi, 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 budi. I ovo je dobar za taksije. Ili kad budeš došao, reci. Evo, došao sam tu, gdje se rastavlja ulaz. Gledaj, ne, čekaj. Nedovoljno policajca, da ću još pomršio da je napacirio, gledaj ko je dobro. Če s menom? Hm, okej. Fail ga, jedna dobra fail ga, Bog te, dobio 170 dolara, tako još. To znam, to je dobro. Takako ne imam gorivo u mojem. Sam ćemo ići provjeriti ima li još vamo jedno dobro. Čekaj. Može. Aj sad. Ja taj volim, taj bi dobro isto bio za taksi. Znaš ti pa dobro isto. Može isto. Onaj live guard, si god onaj live guard. To su tanke gume na ovog. Sad idemo vidjeti vamo ima li još jedno dobro buggy mora biti. Ako ima odlično, ićemo uvijek tu po auta i rastavljati. Samo nam treba Alexa da nam... Da je to. Tako. Sad ću baš uključiti i ti ovo da pokupi čovjeka, pa možda budemo mogli iza ga stati. Dobra. Iću malo ovako kroz grad. Vidim, samo reci kad te bude li. A ide ti. A, ja moram da isključim ovoga moga. Kako stiše fej, del to ide. A pravda, kažem, kad sam bio na ovu komu, nisam dobro. Nisam dobro. To dobro. Ma kažem, a tu. Izolovana. Ništa se. Ne čuje to. Kadem, ik bon. Ne. Dobro, si kola na pa. To... Vrtlarsko. A, dobro. Ja ću da se prebačim, ja sam trebao u poštare, ali ću da se prebačim. Ovo je farmere, idem na farmu, da zaboravim sve. Sad teram pejda. Evo ga, evo čovjek, šefe, ide para. E.
malo imamo 6. Na request 120. Gospodica. Mala. Ajde gospodje, mala. Mala. Če li vam pa? Kaži, mala. Mala, ajde prijevoz. Op, op. Me vozi vam muziku, to. Veli mala neć, nema vez, ajde. Pa, kurva. Zabuno, zabuno. Koji jebe. Beb. Nema servo, pa je malo teže. Mare, gume, kao da kolica za bicikl. Jebi ga. Ne moraš prozirati. Op, krivu papučic, šefe, jebem, nedelju. A jes to, mare, papučica. Gledaj sada, šefe, što sam naučio. Ujdi, djel, ima pokin. E ti ženu božu. Mare, koga? Ima ovde, ima ovde. Eno, vidi mi, vidi, čekaj. Ima jednu gospoju. Evo ovde, tu gore, pa dej. Koja je kada gospoja u godi. Pa dej ću ja gore, po nju, šefe, što je ovo? A, ja ne znam, ova gospodja žešće. Probaj tu, des. Možda ima negdje. E, tu, des. Tu jedino buzove stepenice. Počekaj. Ne znam kako. A, probat ćemo, idemo. Ček, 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 ček. Eto ga. Eto ga. E. Dobar je ovaj auto za nas. Ajde, ženo. Ovo je pravno. Ajde, gospodja, što je ovo, neće da uđe. Čekaj da ja izađem, možda ćemo. Čekaj da izađem. Ajde, vidi, ajde, vidi. Ajde, vidi, doći. Dobar dan, evo, dobar dan. Evo, je samo dvosje, dvojkan. Ajde, probaj. Ajde, gospodja. Ma ništa, to, to, gospodin, dobar. Čekaj. Oj, koliko mene slomi, ma kao. Vidi ženu. Pa ti šefa jebem li ti pleme, ti jebem. Ko je što šefa? Ovo neka, neka žena u PMS bježda do veze. Ma šta šefa jebem ti, ne di ljutiš mi šefa. Uđo u fontanu s mokrih noge i jebe. Šefe, ubo sam je šefe. Mokrio sam noge. Ubi šefe. Me žena strašnom nekakvom poglavi. Šefe, ubo ja nju nožom, ne more ona nate. Sad su mi noge mokre, gaće. Sve mi se hvasti. Ajde šefe, ajde. Evo doću ja na ulicu, pogledaj. Umi se, umi se. Kako si spavljak. Evo i majicu ću da skinem, šta će mi kad sam čitav na grze. Evo kapu ću jedino na glavu da ostavim. Da me ne ubije promaja. Ona kaže... Sad sam mokra. Op, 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 op. Jebem ti servo, ti jebem, op. Živiš to napravi žena uzad da me piješ, sad mi mrko od srca sjediš. Samo htio da sjedem iza... Neću više... Ona ne da... Da isključim ove pozive za zvon, kad ne manđe se stona mora, neće ko praze da se ko prca ovdje. A ja sam htio da se vozim za gepek, ali ona ne da ti. Ne da, žena, pa ne ubude. A što me ubi, čekaj da im... Evo ova mala jeba se, si nešto... Kuku, utukla me po glavi, glava me boli, ništa ne vidim. Glava mi je nakrđena, ruke su mi nakrđene. Jao, nema doktora. Maja. Ben, ovo se je ovo vidio. Men to pobiže nekad jebemo. Naviko se na servu i onda sada... Lijep, lijep. Jebem ti pleme. Ma neka jahta, mogli bi ovo plivat. Nema tamo ništa, bio ja, šefe, tamo sve. A bio, plivo. Ma ima žena, ali slabo, slabo. Šta, ima žena, fani. Ima žena, aj, tu lijep. Nema broj, ja svaku ću da ljubim, ja. Nije, lijep, ne tu, čića. Moram vamo po jedno auto da ti pokažem. A, može, može, jer ima vamo lijevo onaj. Za spasijevca. Ma javio meni ovaj pa da provjerim jel ga ima. Rič mič, znaš ti ješ gledao ti spasijevca čuvari plaže kad je bila Pamela. A? Čuč. Jesi gledao ti ove naše čuvare plaže? Je, je. Rič mič i Pamela Anderson. Jesam, jesam. E pa tu, tamo nazad. O, o. Oj, oj, oj. Držte volan, držte volan. Jebi ga. To zero tu. Držte volan. I
ide i ne ide. Op, op, op. Ođe sam igrao tenis, da, dobio sam Djokovića. Djokovića, jel? Hoćemo ići? Ma nećemo. Prijebijem ti. Od tad više ne igram tenis. Sad moramo lagano ovdje dole da vidim. Op, op, op. Pa isi, pa isi od Djokovića. Kako hoćeš jebem ti? Jebem. Ispraš me jebem. Žvan, žvan. Uhu. Evo. A ođe sam ti ja u Stelicku nam. To ti, a pa to znam da si ti bavi s otim, da, da, da. To sam ja pravi. Ti tvoj otac. Yes. A jes to nam ištali. Eno ga komšija. Pa kroz jednu sobu. Išto smo u tanjir stavili. Pa kroz jednu sobu, a mogli ste slobodno. Yes, mogli vidiš koga moja antena. Opa. Dobra, što bio. I, e ovdje sam ja šefe. Tu sam ja rođen. Da ja izađem možda za svaki slučaj. Ovdje sam ja rođen. Izaću ja. Ajde, ajde šef. Oto, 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 oto. Oj, lele. Opa šef, pa eto. Okle vi. O, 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 što je ovo? Zdrobit će vam ha. Auf. A gle onoga tamo priko ograde. Uda mi je prošlo li. A gle onoga. Gle onoga priko. Ovdje neki udes bio. Poginuo čovjek s motorom. Jooo. Evo motor sam nabavio. A što ti uništio kola? Evo ti hauba. Gdje si htio da ide moć? Ušte brzo je motor. Tu, tu dolje, tu. Će vamo, gubit promaja pred nam. Prid, nam, prid. Vamo, vamo, žefe. Ide ovaj sero, evo, kamion je dobar. Jebem ti sero. Evo auto za tebe, evo šefe. Jeste i ovo je ovdje tvoje. To moj. E, ja a jes to je ovome što sam išta radio. Ja ću da, ovo, evo, jes, ljepše, jes. Ljepše mi ovo ću ja. Ja ću se i motora, nego samo da im kako sam napirao te. Ima žena, nema ja. Broj, ja. Ja evo se, te dobro je rad. Javi mu se, javi se čovjek. Ima žena, nisu kući, nisu kući. Nisu kući, djavoj kvan. Čekaj da vidim samo, ili mu tu komšije. Vidiš, nije mu se okrenuo. Eno mu je antena tamo na svojom. Idem vamo, da, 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 idem provjerit nešto, šefe. Ajde, ajde. Ima žena, ne. Ajde, kad sam već tukao tih riba, mogu sam častiti jedan brod, pa ti idemo do peca. To ja znao. Puno to para, šefe, nemoj, nemoj. A nije puno 100 eura, šta ti? Ma daj, ooo, ode ja opet kroz malo. Evo, ja nijem štap. Nema ni ribe, ni štap. Jebi ga, zaboravio sam, sam bio. Imaš, ooo, ima žena, motor. Ne, ima broj, ja, svaki čuta, ljubim, ja. Nećete vi onaj auto, jel? Mislio sam ovaj da uzmem. Uf, ne, te mut, pred. Ova žena me ubora prstom u okolj. Ova vaša mušterija. Ja ću moju mušteriju da vozim tamo to. Šefe, neko odnije ono auto, se ne šefe, šefe. Ukroga neka, a to je ovaj čovjek mu radio antenu. Vidio da njemu nema njegovog, onda on uze ono, ja. Ja, ja. Je. Ja, ja. To je, da, bez obrata. Ma žena nema, bro, ja. Evo ga nek, evo ga nek, oj, oj. Šte bi... Uteče jedan, gledaj. Ko? Ište tako spala samo zeleno. Ovamo je pobjeg. Vijek. Nema broja. Svako čuta ljubim ja. Tiko sam. Alo, alo, alo. Jesi ti uza malo prije auto, vidi, vidi. Stani, stani. Vidi prek udari me kolima. Jebote. Ou, slomio mi je noku. I dvije. Ovo je žena šefe, jebem vidim ja, ne znam ona vojst. A, ovo je komšinica. O, ima žena, nema broja. Svaku čuta ljubim ja. Anca, vidimo pandura možda sada. O? Da. A? O? Ja ne znam, možda ima. Jo. Čekaj, to ti na Discordu vidiš, jel? Da, ne vidim, da pravim.
To je Alex Pandur. Panduri. Gdje su policajci, policajci, kriminalci, a kako piše ovo, bot, i to je to. Jedino ovaj kuka je... Vaj. Ima žena, ne ima broj, ja svaku ću se kvete, ljubim ja. Tako kaže mama moja. Za mnom njema govora. Ha? Tu mene će stan. Lepa. Mogu li ja kako da popravim ovaj razbijen mobil? Mobilni, a? Da ga popravim. Samo kad je tu čovjek koji popravi. Aha, ništa, onda ću kupi novi, a ovaj ću staviti tamo u sr. Ima ženda, ne, napravo, opa. Sako ću da ljubim, jebem ti volan, ti jebe, Če se nešto pravi? Jebem ti volan, pardon, pomovati. Evo ga, evo ga, op. Evo ga. Pa. Evo plate, šefe, evo plata. A Bog, fa, Bog, par. Živimo, kada smo u Tunguziju, pa. Jest, jest, 60 evra. Evi, oni misle, mi možemo da putimo. Ovak, Ima put da vjeru. Pakva vlad. Evo, da. Mogu tole papiri. Centriraj se, jebo. Evo ga, evo ga, evo ga, tu si, tu si, tu si, tu si. Kante da tražim. A? Moram ove kante da tražim. Tako nađem da je neko. Opa. Ode guma, šef, ode guma skoro. Ima njoj iladu na ban, srč. Ha? Šta kažeš? Gledam da nema kakvog auta, ali... Pa Mela se neće dobro sad. A u stvari zna. Pamela Anderson. I ona je Rich Mitch. Venti nedilju. Japan. Čivamo dolje, op. Dobar, ovaj motor, bar da će poginu onaj track. Da nije onaj track, poginu ne vidi motor naš. Evo ga, op. Udes, gdje tamo, udes. Neki prešći, veliki. Idem ja tu dolje, do kluba ovog. Kluba do kluba, od rida do rida. Brate, samo luda, malo toga se ima. Šta? Po jednu potku. Ja se vozim dolje plan. Anka. Halo, dobar dan, dobar dan. Može na karta, bre, ti. Ma fal, fala. To mi se ovdje ću ja ostati, evo ga na rukujica. Hvala. Dobro veče, dobro veče. Ima žena, ne ima broja. Svaku ću da ljubim ja. To mi škodi. Ima žena, ne ima broja. Svaku ću da ljubim. Sad ću vam pušta muziku. Ća mal pušti muzike, jest, jest. Ma da. Ma znam ja, ma no. Ima žena, nema broja, svaku ću da ljubim ja. Ima žena, nema broja, to je mala ciganka. Evo, evo, sad ću ja pušt muzike, sad ću. Ma no, problemos. Evo. Ha?
I sad će, sad će, samo jedna... čas da nađem ovaj svoj remix gdje sam ga stavio. Uuu, da vidiš što sam nabavio. Ferrari. Poznaj Milan. Čas. Samo čas, da mi je USB, će USB. Čas će, viš Ferrari. Koja bi mogla, evo ga naša sa novu 200 na satu. Crveni Ferrari. Trivinu 200 na satu. Obožavam tu brzinu, 200 na sat. Kuće brže, ko znate, tu znate, može, može, jel? Može. Ušto je dobro, ovaj Ferrari. Evo ga. Sad ćemo mi to, momci, sad ćemo. Ima crveni, ima crveni. Ide, ide, gasi, ide, gasi, ajmo. If you write anything on your computer, you need to get Grammarly. I write pretty much all day, every day, and Grammarly makes my writing better. As a student... Evo ga, evo ga. Vesta na sad! To je to. Benzin u krvi, uz burko s... Opa, neka muzika. Rišti neka muzika. Beži grada, beži grada, do daske gas. Udam tamo pre, to sam da, ovdje ringe. Špiluje spas. Uđin u krvi, uz burko se. Skazi Ferrari, a čuče, evo pa je crk. Moje gaće. Sad ćemo drugu, momci. Samo malo. Teco, jel volite brzo vožu? Evo jedna, evo jedna. Jedna narodnja. Ajde, idemo, momci, idemo. Nije mene duš. Teče sudbina. Ajde, vino. Sudbine su naše reke duboke. Velike i široke. Bez široke puštine. Nije mene duš. Treba. Ajmo još jedna, ajmo još jedna, ajmo!
jedna jedina nedo prode rode. Ajmo ruke gore, ruke gore. Ajde. Mrak, mrak, polomi na oči i topova crpa. Ajde ruke gore, suza je istoka ka nula. Ajde ivoci svi gore, zora je. Ajmo sad. Ajde, nema te. Dođi do da vas vidimo, ajmo cure mješu gladani. Ajde, ne mogu bez tebe. Ja bi mater ko sad normalan. A što sam plavu kantu? Penu kantu. Razdu. A jes ti ću ja ovu pismu? A? Znam, znam. A ne, jes ti, jes ti čuješ ove pismu da. Sa sapu usta? Us. Kako mu što čut nije? Hehe, pa jebi ga. Ja volim da svaku pjesmu. Sad se ovdje zaposli kad iše i oću bugavi. Kad pusti jednu zadušu. A ne, ne, to ću sutra. Bez stana sad. Krivin. Hoće da bi copyright, jer se čulo ovo na stream. Čulo se nešto, ali možda nije. Ja ako dobijem nije na vez šta da. Nije nešto radi muzika da te pušti ono ima remix moja braća moj pira lov bez love sad ću ja na, na, na Discord napisa da sutra dolazi DJ u taj taj klub da se svi okupe na serveru i to i onda ću ja pušta muziku neki desetak minuta i onda razlaz. Di si ti? Opa. Ja sam ti na ringiš. Koji ringiš bil? Aha. Ja ne znaš ti je ringiš. No, no. Kraj plaže. Po kanti tamo. Gdje sam? Već? Vaj. Ja ne znam di je ringiš. Doća da. Vesta nazad. Da, mogu da sam. Up. Vesta nazad. Obožava tu brzi. Vesta nazad. Skoči. Vesta nazad. Hajde, još ću mora pogledat. I onaj kad, se, kad smo propali kroz mapu, kaj onaj za, na ovom gradu završio. Meti kartu. A? Ne radi ringiš. Majku vam jebem! Šta sam ja dolazio ovdje? Vesta nazad. Šte da vam, aj kako se balim sad? Vesta nazad. Kako sam slomio na... Još me se jeba. Ovoga mrtva. Manja ću. Tamo. Biti. Dobru. Solidna, znao sam. Bila. Ćao Ivana. Gdje si ti u ovadu?
Jesi u ovom. Ubijeni čovjek skoro. Ovo. Brdo. Može li mod? A Mungos je sad prvi put došao na server, na ovaj stream i još ćeš odmah. Zarađujem to bi lako. E sad. Jedino kad bi ti vidiš u bitski duhel, jedino kad bi ti bio tako odbazan i dobar, pa malo reklamirao tamo. Posti mi adjukare sa čepeta, ne ovom onamo, dobijem mod. Gdje si ti ovdje? Pa na plažu, na plažu. Jeven ti tanka. Uuu, na ringeš pil. Pa evo mene na ringeš. Evo nekaj gospodje. Jez gospodje. Ringeš pil novi vlak smrti je to. Jeste. Pa di? Ajde malo se duže zadržiš. Ono da dođeš da naš jutra. Da pio. Evo mene tu, ali ja tebe ne vidim. O, gdje si plav? Evo. Nisi. Sam. Nisi, sam. Ja moram. Ja sam jedini sa kolima ovamo. I ovaj ti je plav. Ja sam baš bi ja ušao unutra. Ja sam u... Gdje sa mnom? Vesta na sad. Uf! Ide ona s menom. Jedna da slika. Ovoj Ferrari, više nije. Ona je s menom, ona je s menom. Ona je vaša. Ova plavuša je bila moja. Gdje si mači? Eš pederu. Kome pederu? Što ću ti jebaš moja? Kome ti pederu? E sad treba bi policije, ovo treba odvesti ispred policije. Reći ova na... Ova policije reći salu pandu. Ova mrtva pijana iza. A co, di si? Ovo je ričkam po nekoj kan. Aha. Šta je ženo? Mrtva žena, ma nije to mrtva žena. Gospođo, pijana opila se ko guzica. Išla se savila ko violinski ključ. Ja je vozim, ja. Če vas provozim? Op, drž se, pijanduro jedna, drž se, idemo po još jednu maču. Ajde, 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 ti ko na... Joj. Šefe, eto, na uspuh se naprčila, na uspuh se naprčila, šefe. Je li je? Treba je zapalit. Šefe, naprči se, na uspuh se naprčila, de. Da nemaš kakav zavoj, noga mi je slomljena, jedva idem. Evo, evo da pogledam, šefe, uf, tu pod haubu, ovdje, ovdje. Nemam, nemam, nema, nema, šefe, nema. Jep. A imam paru, ja ti treba para. Treba, boga mi što ne. Evo pa da, pa vi kupte za dva zavoja, imam taman u sebe. Ima, jedan mi treba, ajde, ja neke flaše. Ajde, evo. Imam 25, evo. Eto, šef, e. O, hvala, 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 hvala. Tamam sam to imao, se još mi 5 ostane. Evo ja da nabatam još tu par. Viš koliko kanti ima. Gospodjo, ne bro. Imaš kanti koliko voliš. Kante, skokni do kanti. Kaže, man, te skokno. Do kafane. Ajde, dođi. Šefe, ajde u klub, evo ide pisme jedne, ide pisme, ajde. E, to, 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 pjesme. Ajde, dođi. Na reži CD, evo ja dolazim. Evo, evo, klub, klub, kako se ono zvao? Bratel. Bahama, Bahama, tu dođite. A u Bahama? Top, top je klub, top je, ja tamo znam da vrtim ove, cke, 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 to. E, to, to.
kupim za ovo. Ja, a ja, može, pa ja idem s vama, moram do čepa, moram ovo ulet, do čepa. Gospođo, ne brinite, sad ćemo mi vas u klub ima da spavate, nalit ćemo vas još kao gusto, ćete biti pijani. Pa ne bojte se, gospodine, napila se, udrila sunčanica, bogat. 200 na sat, pobo gospodine. Hoćete, ma hoće, evo ide. 200 na sat. Tri, 200 na sat. Ja nisam. Op, malo za, gospođo, pa držite se, gospođo. Op, op, op. Ma ja, gospođo, jesi. Sad se kažeš, ne razumijem. Pitan gospođu gdje gleda. To, gospođe, ćemo bez benzina, ovaj goriva, goriva ćemo sad. Op, op, što se ođi makanti? Drse gospo, uf, to se gospođa se skrivila ko violinski ključ, šefe. Koja je ta gospođa kazni? I nije gači kazni. Pijana ko guzica, jeba, ko bi ovo jebo vidi na što liči. Žena kratko ozi ova bižića, skoro pa će baba neka, pa... Gospođo, sutra je sprovo, ne vrnite se, op! Ma bilo čega stavit, op! Pa ide tu do gura, Ma ja, evo ga. Ja gospođo, ma to... Ona kaže, ma tu si. Viti gospođo, ova se... Nadrogirala se gospođo, gajbegi stavit, šte bilo gospođo. Ma jo, ma ne. Ma nije to do mene, ma kaki, nije to do mene. Nije, ma što to do mene bilo, ma. Gospoj. Kaki do mene, ma nije. To, god do vas, do vas. Maja. Tu cigaru, morao sam zapalit, sad ćem to. E. Tik, tik. Op, nestalom para, moram, tik. Čekajte, gospođu, uf, moram jest. Baš ne znam kako vam je nestalo, kolega. Šta je ovo, jebe? Nema skuter, neko ukrao skuter. E, gospođo, sam da ja prednem novca. Znate, gospođo, neću onako ulica. Gdje ćeš, majko, jebe? Nemam kartica, ostala kući, joj, lude glavi, joj. Dođi do mene, brat. Kuto. Kartica 300, pa morat ću ja to jednom kupit. 250 u sandvičoru. Kad operem ove pare, ma ja to kad opacim, koji je ovog klijenta, znaš, pa ću gor kupit, šef. Sagor, pa gdje je žena? Plata. Digla se, ušla žena. Para iz blata. Jeste nabili blatnje ove pare? Pare. Iđe. Motaj, motaj. Ogine! Motaj. Par da puni put s taksijom. Još više se nekada. Ma tu da. Četam se nekada. Ve, kako je. Kako zajebeš kad nemaš goriva, staviš tempomat i on ide. Dobro jutro. Nisam zajebe. Uviđi kakva proleća pored. A ti si tu. Sad ću ja ići gore pa ću povučat muske malo, znat, gospodine. Znate, ona kaže, ma tu si, onda ona je tu. Na bodoh su nekako bandera. Pomoć. Gdje ste? U Hollywood centar.
pitaća. Bravo. Rečo hrepe. Uš to ti, otvorena kao. Oli u centar. Gdje peksa. Pa se vrata. Aj video te dole sad, sad će bit to, to DJ-ovanje, će bit to će Boga sad, kad dođem ja. Oj, mi je noga tila do kuku. Gdje si ja? Hollywood. Gdje je to, šta je to? Hollywood. A tam gdje je Hollywood? Gdje smo, gdje nam je bila nauta. A, da. Ajde, ođe onda u Bahama. Kako da dođem, ja sam umro. Što si ti? Ja nisam umro. Umra si? Nabio sam ti. Nisam umro, ali sam nisam. Nabio sam... Ništa tebe ne razumije, jesi umro ili nisam? Nabio sam su neki zid. Znači ja dođu. Jedva sam živ. Imam 5 hel. A moram da odem da kupim zavod. Prvo da kupim za... Za helta, jel? Ti ne, imam 5 helta, imam 4 helta. To mi se skide i helta. To ću ti kupit za helta. Ja ću kupit sad, da me prebačiš. Ne razumijem. Pa ja sam točno sakra ljekar, pa šta ti treba uzeti? Zavoj za nogu, zavoj za... Ne mora za tijelo. Stvari čak. Zavoj za nogu, zavoj... Treba mi dva za ruku, za glavu. Pa nema, ja to kopam. Sve mi... Nif. Ja to kopam. Bara najvažniji mi je za nogu sad. Za nogu? Ajde. Evo, jedan za nogu i mogu ti još jedan kup koji bira. Možda bolje dva za nogu. Misliš? Pa ću jako... Ajde, evo, dva, jas, ma to vam za kolegu, ja. Hajde, bubog. Joo, budale, žene. Šefe, gdje ste, šefe? Me umire. Tu sam, neđe neki post. Eto, zadola, uf. Prije tamo nego vamo sam ja ta. To, šefe. Maja, to ma jest. Dve stana za u krivinu, dve stana za obožava dugu se desna. Ma ja se uđe brže kuće gdje je šef. Dve stana za jednu svijetu curi. Evo mene šefe tu gdje se snima ovo nešto. Šefe! Isam više tamo. Di si? S koje si strane došao? Zdone, di si ti? Ja sam vam gledan prema Zlatarni. Ovdje gdje ovo auto se spavlja, di si ti? Ja sam... Zlatarni. Ja sam, gdje ova kuća buje, pa skroz dolje ima neka kao truga. Dva trugla su na... Na mapi, dva trugla. Gledaš prema desno. Dolje. Da mi koji truga, truga... Šta vama to truga, trokut? Trokut, da.
Ovaj jedan trokut veliki je. Imaju dva trokuta mala. Uvijek kao neka raskrsnica gdje se radi. Ja, šef. Sad ću ja to ukucat. Šef, znači GP je šef trouga. Aha, evo ga. Točno ovdje jesi, da. Ja. Kraj pješačkog prelaza stojim. Ja. Pa s čime da idem ja kad sam na grdi? Evo ga. Eto ga. Šefe, našo si me, reće. Ma na grdi, čit. Samo što ne prelada. Samo što ne krpa. Oj men. Pa su ti okola bez hala, bez hala. Maja će, Maja, u kriju, čekaj. Tu je negdje, tu je tu. O, ja ne mogu išta, ja možda isto. Evo, našo sefe, našo. Ne. Kako prekinit ovo? Nikak. Ja slučajno iskoristi. A dobro, jedan, ja imam još jedan. Ben, ti ne diš. Šta se sad dešava? O čemu se radi? Šta se sad desio? O Bože. I mi jasno šta se desio. Ja ne mogu da vjerujem. Jesi ti to potrošio? Zavljaj za sebe. Vidiš da mi napravio čovjek. Pa ćeš da ja umrem. Eto dade ti ja jedam. Jel treba mi ja da umrem. Ne. Ošaš. To kurca. Ne moguće da je kod tebe to. Što si rekao? Oj sad ovdje. To kurca. Oj sad. Nemoj zabavat šefe nas. Opušteno. Ona kaže matus. Nemaš ga, sam rekao. Už bodem. Koji kaže, sada ga probodem? Ona, jel? Pem ti mame, ti jebem. Znači, sad. Ne pravi se, što si rekao? Jebem ti nedjelju, ti jebem, sad kad te probijem. Ti Bože! Šta je šefa? I ti nedjelju. Ti jeben. Prestigo on mene, već je on gore. Išao gore. Na nebo išao pre mene, to kažem. Aj, zeca. Ovaj mi je dužan. Šta je to, gospodine? Ja te vozam, a ti kad sve nemaš, ajd van. Van je nešto. Pem ti nedilju, ti jebe. Ovo mogu bar četiri ruke. Aj, idem. Jebem ti pleme, jebem. Ja malo pa dok narihtam. To je to. Ovo malo ovako. To. Evo ga, dobro. Eto će vam pobježi. Sad je malo. Evo ga. Ja ne mogu da vjerujem. Evo ga stvarno.
U redu, op, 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 op. Pazi, to je neke, neke, pradam, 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 pradam. Vidio ovo, jebem ti, jebem ti. Učila mi lomi smo se. Uka mene, govar. Dobre, dobre, op, op. Op, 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 op. Evo ga, šefe. Tu sam, op. Tu smo na kubi, mali, ne, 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 ne. Kupim provod, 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 provod. Evo sad ću ja sam da se parkiram, pazi šefe, op. Jebem ti sve ti jebe. Op. Ođe mi je bio stan. Iza mene. Op. Jebem op. Ti vrata ti jebe, op. Dobro, e. Je dva zavoj. Ajde, šef. Mala, nemoj se zabava, daj šefu, sad ovdje potegnem, na sad. Uzas, moram. U kasu sad, u kasu, znaš. To mu daj, nemo. Ja šefe, sve u red. Vidio ova vrata, tup. Čičikan. Ma ja, dobra ta registracija, ma ja. Ajde se daj, op. Op. Jebem, ti će te zgazim, op. Ajde. A, sad bolje. Sjedaj, op! Jebem ti servo, ti jebem. Hajde, sjed, sjed. Hajde, odemo do taksi gorije i onda ja idem na odmor ovaj. Emo. Hajde, sjedaj, pa. Pijem ti plim. Uli, ja u gepe. Mać, možeš. Nešto neće, nema veze. Sad ću ja, evo ja ću to ovako, e, sad ću ja u gepe. Čuš, neko je već u gepe. Pa si stavio u gepe, možda ću u gepe. To ona žena, aj tako, pazi, drž se, boga, drž se. Oj, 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 drži, drži, drži. Šeš ću ja ovako. Jaj! Op, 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 jebem ti, a vidi ovaj servo, pa jebem ti se, op. Poludilo u auto, jebem ti, op. Mrtav sam, imao sam naš kako bot. Op, šef. Op. Ben ti pleme šefe ti je gotovo. Da vidimo šta se desilo ovo šefo. Šefe si dobro. Alo budi se, budi se. Ovog nož ne budi brat. Kako zboca ima? Vidimo se šefe, bobog šefe. Op, opće, jebem ti servo. Opa. Op šefe, ovo servo neće nego na op. Staj ovo, staj ovo, ooo. Bi joj skupio boce za zavoj. Op, op šefe. I na kraju kurac. Muči stop. Nis... Gdje ga je doktor spava? Ode Ante kroz, ja prekini stri.